koja se desila. Njih dvoje su, nažalost, imali mnogo turbulentne i ozbiljnije svađe. Napravio čak je došli i do tužbe, koliko sam ja shvatila. Marijana, da nam ispričaš malo šta ima novo na tom planu i eto, vaš sukob datira još i zadruge. Šta toliko vas dvoje imate jedno protiv drugog, da vas dvoje neverovatno nikada niste mogli da je, kako kažu, ispeglate taj odnos i da se izmirite, već je to otišlo čak i do suda? Ja, koliko se sećam, mogu dečka nikada u životu prva dirala nisam. Krenuo da iznosi bljuvotine o meni. 13. je suđenje. Rekla sam da nebitno mi je to sve. Ja se samo nadam da je on svestan šta trenutno radi i kakve posledice mogu da se dese. Bez obzira na sve, smatram da ništa tom dečku loše nisam uradila, ali jednostavno svi govore o sebi sa svojim postupcima, rečima i delima. I to je to što bih rekla. Znači, 13. je suđenje. Koga je tužio ti ili članovi tvoje porodice? Moja porodica, naravno, zato što rekla sam mogu po meni da pljuju, da pričaju sve i svašta, ali moju porodicu ne može niko da dira. Ja prva njemu nikad nisam uvredila. Uvijek sam govorila da dolazi iz dobre kulturne porodice, dok je on uvredio i moju mamu i sve. Tako da sam već pričala ovome da su bile tu neke posledice. Nije lepo. Ovaj nije jedan muškarac koji uradi ovako nešto, smatram da nije muškarac. Evo, nek njemu ide na čas sve to što priča, ja ga neću komentarisati ni sad, ni u buduće, ni nikada više. On je precrtan u mom životu. Zbog čega ima tu potrebu toliko da obelodani neke stvari o tebi ili da preti da će da obelodani i tako dalje? Iskreno, ne znam, niti sam ga spominjala, niti ništa. Kad su me pitali vezano za to, ja nisam mogla da pohvatam. Prvo priča neka drugarica, ima nešto, pa onda car spominje da je njemu poslato. On tvrdi da ima video snimak tvojih odnosa sa dvojicom muškaraca, je li tako? A da je on jedan od njih ili nije? Ne znam stvarno o čemu ovog priča, niti me zanima. Ivana, rekla sam, ja sam završila što se tiče njega. Dovoljno sam komentarisala tu osobu. Posle svega što se izdešava, kad vratim film, ne znam što sam ja njemu toliko loše uradila. Ali svako govori o sebi, tako da ja bih stavila tačku na sve ovo. Jednu ogromnu, ogromnu tačku. Mislim da treba to da se reši gde treba. I to je to. Dobro, Marijana Sale, želeo se da dodaš nešto. Ja tebe zovem na Rođendan Slavu, prijatelji smo, i ti tako nešto uradiš prema meni. Misliš na Slavu u zadruzi ili privatno? Ne, kući, privatno. On je privatno bio kod tebe na Slavi u toj kući? Ja nikad nisam demantovala da smo se mi družili, da smo bili bliski, drugari i da smo imali to zajedničko društvo. Jesmo. I bilo mi je jako krivo da u zadruzi smo bili super jedan određen vremenski period. Pitate Ivana, bio kući na Slavi? Da, jeste, rekla sam. Ja nikad nisam demantovala te stvari, da. Da. I zato kažem, Ivana, ja o tom dečku ni jednu lošu reč nisam rekla. To se ne radi. Ne znam, svako govori o sebi i to je to. Zbog čega je Sale to uradio, da li znaš? Pa, brate, iskreno ti kažem, neko moje mišljenje, samo da bi kao bitan bio u realitiju, da napravi problem, kao jebeš nju i to. Ali Crnogorci su poznati kao momci i prati ih reputacije da imaju kodekse, da su principijalni. Izvini, Ivana, koliko sam ja ispratila... Ti si jednom rekla da nisam ja jedina devojka za kojom pričao takve stvari, ili tako? Tako da to je dovoljno. Da, u zadruzi, verovatno, tokom emisije neke. Da. Ivana? Pa moguće, da. On je pričao i da je bio sa Nevenom u onom kao malom podniku. Ne znam, ja znam da o tom dečku loše ništa nisam rekla i to je to. Sad šta on radi, to je već njegova stvar i to je to. Okej ljudi, ima loše. Naravno, ne treba generalizovati i globalizovati, ali i mene sad zanima da li je ona očekivala to od njega s obzirom da su oboje iz Crne Gore, dolazio je kući na Slavu, verovatno. Nije, naravno da nije. Ja prvi ne bih to očekivao. Ja tebe zovem kod mene kući na Slavu, gde mi dolaze prijatelji, gde ovo dolaze. Evo, kao što je bilo pravilo rođena. Samo što došli bliski prijatelji i sve je bilo to. Ne može dođe neki indijanac i to i dođe... A ti se opet vraćaš na Dalilu, Tamara, to imamo neku temu. Pa znam, ali ispane da si opterećen i da zavisi jedina tema i pitanje vezano za nju. Pričamo o Marijani i Krletu. Da. Da li si očekivao tako nešto? Da li si šokiran? Rekao si da to muškarci ne rade. Ne rade. Pođe od sebe. Dobro ti to uradilo. Dobro da, ja ne uzimam sebe za primjer, ali... Dobro, ali dobro uradilo. Nikada. Da, bit ću neutralna. Ja ne želim da iznosim mišljenje, naravno. Ok, ti si neutralna roditeljka, ali smatram da bi bila... Nikada kao to. I ja uvek volim i da slušam i saslušam obe strane. Nikada u životu, Ivana, zna se ko je... Uvek se znalo šta je za kuću, šta je za crkvu. Poštuje se obe, ali se zna. Ako nema za kuću, pa nema ni za crkvu. Okej, dobro.
0677 300 300. Hajde da uključimo nekoga od vas i da saslušamo vaše pitanje i da vam odgovorimo.